Ovo što ja držim u rukama jeste knjiga Drugo stanje, kao što vidite, pisac Vanja Bulić. I ovo je zapravo i serija koja je snimljena i nikada nije doživjela svoje prikazivanje. A zapravo ispričat ćemo ovu priču i pokušati negde možda i da apelujemo na situaciju da ova serija ugleda svetlost dana. Pričamo sa Vanjem Bulićem danas u studiju emisije za Beograd i o tome kako su blizanci kretili u školu i njegov stariji sin i kako je izgledalo i kako izgleda biti otac tri sina. Nije to slučajno u drugom stanju. Sad su oba roditelja u drugom stanju. Treba porode đaka prvaka. Jel misliš da su malo nekako zabrinuti i nekako više... Očevi? Pa ne očevi, nego i majki i očevi nekako skoncentrisaniji na decu danas. Možda i su više. Pa jeste, ali ako ih na vreme... Sad je vrlo bitno ono predškolsko... Klimatizacija. Da, da. A deca koja su to završila... Fantastično primaju ovaj početak. Imaš oni neki roditelji koji smatraju, znaš, neću ništa da ih učim, a posle će mu biti dosadno. Ali to predškolsko je nauči nekako da to bar sedenje u klupi kad će da ustane, da ne može da ide piški kad hoće. Mislim, da postoje deca kojima je to dozvoljeno, ako su hiperaktivni, ako imaju nešto kao što su moji blizanci imali, to je ADHD, tako se zove neki ovaj... Sindrom neki. Dobro. To su hiperaktivna deca koji nemaju odnos pre autoritetima i tako. I onda dobijete jedan cirkularni papir koji donosite profesorima da ako ustane, da ne obraćaju pažnju na njih. Ako krenu lice, neke jedu uveć, znaš tako se deca. I kad su prestali to da radi, prestali su da si upisuju u dnevnik. Inače su jedne jesene bili upisane 1.19, 1.17 puta. A to je zato, ja kad sam gledao zbog čega sve, kaže na likovnom skaku u dalj. Na likovnom. Onda skidao kao dug spreko glave. Kako si se ti borio sa tim i slađao? Pa, vrlo teško. Bilo mi je slatko onako, danas kad razmislim, iz ovog ugla je slatko. Nikad nisam išao u školu zbog ocena. Zato što, dobro, ono je osnovno ih je neka koja je držala to. U gimnaziji ih nije interesovala škola jer su... Otišli ka sportu? Ne, znali su šta hoće. Zato što su one šeste godine, to je ono čemu ih posebno pričao, opet šta je sport nekom. Ali, boriti se najbitnije da... da shvate, da zavole nešto i da nauče prvo da imaju odnos prema obavezama. Recimo, bez obzira koji su ocjeni dobili, nikad nisu zakasnili u školu, nisu bežali iz časova, kao što nikad nisu zakasnili na trening, jer su to izabrali kao svoj životni poziv danas. A dok su druge stvari, to i mogli su dogoditi da zakasni i da se smeju svemu i svačemu. Ali mislim da je u svemu ta igra neverovatno važna. I zato sam i zahvalan do groba učitelju koga su dobili u prvom osnovnom. Učitelju Vasi, koji je ovako nama roditeljima preplašenim, doveli decu za prvi osnovne i on ove gleda i kaže, mi ćemo, kaže, u prvoj godini da ostavimo donje grane drveća. Onda kako se budemo približavali četvrtom razredu, mi ćemo da osvojamo više grane. Da, više grane. Jedan roditelj kaže, pa ali to deca mogu da padnu. On kaže, kada ste videli da dete palo? Samo stari ljudi padaju i to ti je palo s kruške. Iako valjaš da tešnje palo sa kruške. Sad recimo njihova slika, njih jedna od dvadesetak iz četvrtog osnovne, to ime kao diplomska slika. Slika neodozda, oni su svi u krošnji. Da pokažu Vasi. Da sećam se, ja dolazim na odmor, pitan, gde je Ognjen? Kaže, a mislite na Gogu granu, pošto je Goga grana. Kaže, bio na platanu, sad je moguće, kaže da je tamo. Tako su oni osvajali. Ali su igrali sve vreme. I jako je bitno da roditelji da nađu u deci jedno, a to sad mora od prvog osnovna, neku obavezu, nešto će biti obaveza što je u stvari njihov odnos prema igri, dakle u sportu. Ako ih namirišu, kojim sport odgovara, jako je bitno. Tu će se naučiti, ja se sjećam, kad god se kasnije vraćali s nekih kampove, sa ih slavno na kampove, da su onda spremili svoju sobu, pa uređivali, znaš, to nauči se tamo u tom nekom životu. Oni recimo su od šestog osnovna prvo karate, pa futbol, pa košarku, pa odbojku. Danas su treneri, ovaj jedan je čovjek, selektor republičke pionirske reprezentacije odbojke. Znači, oni su sebe, oni su tačno znali šta će da budu. Mada ja nisam računao da će im to biti sport. Završio sam više škole, on je završio DIF, drugi sad završao isto taj viši stepen. On igra još malo, misle će opet ići u inostranstvo, ali to je ono, znaš, našli su sebe, u školu su spakovali, znači, svoje obrazovanje uz ono što će im trebati u životu. To, naravno, ne može da se desi svakom, ali to je sreće za mene, recimo. Je li stajalo negde na tom papiru koji si nosio profesorima da zapravo ta deca koja su hiperaktivna su inteligentnija možda? Pa ne, pa tamo kaže ova, ali treba... Jer oni za ono što hoće, za ono što neće... Nije to samo hiperaktivno, ima tu još nekoliko stvari. Sad je bio skoro jedan tekst o tome. To se nekad zvalo minimalna cerebralna disfunkcija, pa se čovjek uplaši kad to čuje. Da, da. Prvo vodili decu i su znao šta je, upisuju ih kod psihologa.
I on jedan ustane, kada ovo čestitamo, kada šta je minimalna cena, MCD, pa to se zove ADHD, sad nemam se to znači. Čitao sam skoro jedan tekst u Politici, umro sam od sveha, sve moje decu koje su na crtovi. I kaže, ja dobro, kada to prestaje taj odnos, da ih ništa ne interesuje? O, kaže, po 17. Aha, aha, aha. Trebalo je dobro, to je onda bila borba. Sreći što ima tog starijeg malo sina, pa nam je on 8 godine stariji, koji je malo druga vrsta od ove dvojice. Ne su različiti, ja. Da, ali vidiš što je interesantno, recimo, kroz te knjige. Ja sam, moja knjiga, kako sam Gaju Blizance, koja je štampana pre 23 godine, ova četvrta izdavačka kuća sad je na slovenačkom štampana. Zove se sad, zove se Kak sam zgral dvojčka. To su pročitali na jedne knjige, da su me zvali, to je neko udruženje blizanaca, tako oni zove. Ja sam rekao, kako da ne, pa jedan čekam za to. I poslali su mi kritiku iz slovenačkih novina. Kaže, vi nećete naučiti ovde kako se gaje blizanci, ali ćete naučiti šta je radost porodičnog življenja. To mi je bilo namjer s ovim. Ja imam 20 priča u kojima se umiru smeha. Ti tu vrlo, mislim, duhovito i slikovito opisuješ i moment kada saznajte da je slađa u drugom stanju i da nosi blizance i kada su se rodili. Da misli ti se na ulici i njena drugarica kaže, znaš gde je bila na ultrazvuku? Kažem, pa znam, ide danas. Kaže, znam, nema problema, bit će čerka, prosto će od čerku. Kaže, nije, pa dobro, muško, kada ima već jedno muško. Kaže, nije, opet, reći. Šta je ona mene ovako prosila? Mislim, ja se javljao da mi kaže nešto. Kaže, blizanci. Mene ovako, ko da me neko udari ovde, ja sedem dole. Pošto je bio sa mnom drug moj, Jan Bečić, koji postoje, već je imao blizance. I oni, jedno smo imali starijeg pa blizanci, starijeg pa blizanci. Jedno smo, kad su bili mladi klinci, bili smo zajedno na Zlatiboru, nas dvoje vučemo šest muškaraca. To je ovako strašno. Ali, znaš zašto mi je bilo malo mi se vrtilo u glavi? Tu sam već spakovao, gde će da spava to drugo dete, ljepše. Sve ste namestili. Da, i onda je moj Dule crtao krevet, gde će ovaj da spava, pa nacrtao krevet na spoljnu stranu zida, da mu ne smije to u sobi. Koliko je Dule stariji? Da imao 8, da, ali on ga lepo crtao. Pa onda na plafonu ga je crtao, pa neću, hoću Mašu, pošto mi je rekli dobit ćeš Mašu, znaš. Ali Bog ti, jedna Maša za dva mangaša, to ti je, znaš. A to ti je stvarno vredovanje. Dva muškarca vrede koji je jedna žena. To ti je, mislim, kad danas saberem i kad vidiš šta je priroda, šta je Bog dao ženi, šta je muškarcu, zaista tako mislim. Kome je lakše, kome je teže danas? Pa, znaš šta, ako govorimo o životu u braku, onda ne može kome je lakše, kome je teže, jer ulaskom u brak moraš, podrazumeva se da bi čak bilo i glupo i teško sad. Mislim da nigde ljudi ne razgovaraju o tome o podeli, ti ćeš ovo, ja ću ovo. U normalnim nekim brakom, znači otprilike, ja sam, recimo, moja supruga ne imala mleka. Ja sam hranio decu noću. Dakle, ustaneš lepo, pa zna se razmera, pa onda cuslicu, da li ti je toplo, odvedem tamo, pa i stavim sa dve strane. Oni cucaju zvuk u glavu kad ono padne, a ja dreman na zid naslonjen. Da bi ona mogla preko dana, dakle, ujutro da ih sačeka, onda ja idem na posao. Ali bio problem kad je ona krenula da počela da radi, znaš. Onda, pošto oni namjerno čekaju da ona ode na posao, da bi se ukakili da sačekaju mene, znaš. Onda ja operem pelene. Imao se razne patente za pranje petada, nisu bili joj meldi, znaš. I onda se vozim ja na posao, držim se ovako za ruku i onda pogledam ruku. Jao, sjetim se šta je prala ta ruka. Pa prebacim drugu, pa se onda sjetim da imam dvoje, znaš. Ludilo. Znaš šta su mi radili drugari? Čoveče, kad su oni završili, onda dvoje, kaže. Kaže, jedan na jednu siku, drugi na siku, drugu, a ti? A drugo stanje knjiga zapravo priča o tvom životu također ili ne? Pa u mom životu i ona u stvari predstavlja drugo stanje muškarca. To je u stvari priča, snimljena film i serija koja stoje zarobljeni. To je Powerhouse kuća Beka televizije. Nekad se neko seti više, a ne može, mora da izađe kuća na tender. Istečene. Da, i to neko mora da kupi i kupit će i to. Vila Jelena je tamo, ali ona već bila izašla odatle. Ali ima jedan kubarski koji je radio, Saša Filipović. Ima još stvari koje su urađene. Urađen je film, dakle, drugo stanje. Serija 24 nastavka. Zamisli serija u kojoj igraju Bata Živanić, Petar Kralj, Seka Sablić, Petar Ejdus. Predrag Ejdus. Predrag Ejdus, pa igra Vujke, onda pa igra Boda Ninković, Anita Mančić, Ljilja Blagojević, Slobodan Ćučić. To je jedno nevjerovatno. Najveće imena srpske glume. I to je u stvari priča o roditeljima, dakle, ovima koji smo pričali malo pre, koji čeka četvrto dete. I u ta tri sata, kada moja žena, tamo se seća celog života, dakle, o čemu smo pričali, i ima svoje rođake negde na Mokroj Gori koji se dolaze, oni su naravno za muškarca. On je za Mašana, ovo je za Mašu. I oni dolaze sa trubačima i da ne pričam šta se rade. Stvarno je duhovito, to je i slatko, ali je opet
kao radost svoj porodičnom životu napravljena. Da, da. Inače, neverovatno je to, ja sam pisao svašta i za Dugu i tamo, gde mi najviše se ljudi sećaju tekstova iz praktične žene. Stvarno? Moj porodični tekstov. I oni mi kažu šta ti rade blizanci? Pazi to, ja sam radio seriju tekstova o blizancima. I to je nevjerojatno kako ljudi zaborave i na ratovi, na muki, na ostalo, i radost je ipak ono što je... Pa to je dobro. ...najvažnije onaj čovjek. Kako izgleda ta ljubomora i postoji li, dakle, kada je troje dece u kući i kada su tri muškarca? Znaš šta, to sve prvo i osnovno vaspitanju je da ne možeš ti dete naučiti bilo čemu, nego dete to nauči samo gledajući tebe, oca i majku, gledajući prijatelje, gledajući okruženje. Ako imaš normalno okruženje, kao što sam ja imao, moram stvarno da priznam, moji su kumovi, prijatelji, to sve stabilni brakovi, deca i fini odnos prema deci. Porodični ljudi. Porodični ljudi. I onda, dakle, možeš ti da pričaš detu šta hoćeš, ali zatvoriš se koje mi smo nasmijeni tata i mama i onda oni uđu u bračnu sobu, čuješ kako se tamo teraju jedno drugo, ne znam gde teraju, ili se svađaju ili tuku. Ili neka pasivna agresija, prečutenja. Da, naravno. I ako imaš ti neki normalan, naravno ti ne možeš da odrediš svako dete drugačije ima, ali ti možeš da ga naučiš nekim svojim poštenim odnosom prema njima, poštenim odnosom prema supruge, prema starijem detetu, prema onome. Mada, kod ove teške, kod blizanac, oni su specifični po svemu, znaš. Oni stalno, nije to ljubavno nešto, stalno će dokažu da je ovaj bolji od onog drugog, znaš. Eto, to je kod odboja. I danas, jale, kad bi sabrao sve, kaže, da li se neka od izdač bolji ili ovaj kao, čekaj, bre. Svako je dobro na svoj način. Šta sam viš, a ko je bolji kod trenera? E, sad je on kao selektor, ali ja ne mogu pošto ja još igram, znaš. I onda, 30 godina ima, bre, to. To je moja žena matori konji, ali dobro, šta ć A Dule u odnosu na njih, zaštitnik ili kako? Tu je bio jedan problem. Kad se rodio, on je tu sladak i on, recimo, moja supruga smo, kad smo imali nepunih godina dana, mi smo odlazili kod prijatelja, znamo se u 12 bude. Dule to stavimo telefon, znači on tada ima 8 i 9 godina, ako se probude, da pozovu. Nikad se to nije dogodilo, sem jednom, kad je on zaspao, smo mi ostali, blejali smo pred vratima, to večer se uopšte nisu probudili u 12, kada su znali za inat, mi smo pred vratima zvonili, lupali, rozgo šipka s petog sprata, ništa ove prespavali. Ali je bio problem kad su oni uletili te nestrašne godine, 8, 9, 10, a on 18. Sjeća se dođe sa devojkom, oni zapale papir i gurnu ispod vrata. Pa onda, pošto on gitarista, ima 4-5 gitara, onda mu ne namere raštimuje to. Onda sjećam se jednom na plaže, mi na moru, u kampu i on dolazi i viče, ja ubiću ih, ubiću. Šta je bilo? On 15 godina svira Hey Joe na obali, devojčice oko njega, ono predveče. Oni ga zovu Dule, kaže šta je, zove te mama da pereš suđe. Zamisli šta njima padne na pamet. To ti je totalno... Pa kako ste ti slađe to izdržali sve? Pa šta je da ti udrži? Onda ja sve, pa evo Dule, pa stariji si, pusti decu, ali dobro, znaš. Tu je stalna dinamika bila neka. Da, ali vidiš ti, onda posle kad su se naše, kad su već ušli u 13-14, kada je počeo da ih prati treninge njihove, a posebno kada je ušao te neki završetak fakultetu, on došao i tu da biraju svoje fakultete, oni sada njima i finansijski savjetnik, sve idu preko mene. Oni zovu Duleta, koji treba se čuvi pare da je u puti gde će, sve to jedna drugačija. Ali mislim, za decu je ovo važno da ne preskočim, sve pričamo o veselju. Da od malih nogu deca moraju da znaju kakvi su finansijski tokovi unutar kuće. Šta to znači? Pa da znaju sve, ako je kredit u kući, da tata i mama imaju kredit. Ja znam, mi kad smo gradili stan, danas su bili sastanci uvek, kad smo pravili nadgradnju. Uvek je bilo koliko imamo kredit, da se zna šta je, da je malo frka. Jer bilo ono kad su počeli da dobiju neke stipendije, oni sami donose deo kao mame i uvek donesu nešto voće ili pođe. Svarno, to znaju prijatelji moji da je tako. I jako je bitno, tu onda oni deca nauči isto taj neki, to sad izgleda ovako malo nekom, ali ništa njega ne otkrivati od deca se teško živi. To je bilo malo problem u vreme rata, pustiti decu baš da dožive, vide ono sve na televiziji što možda ne bi trebalo da vide. To skloniti ih naravno. Pa zato nam se sad dogodilo, smo mi mnogi pojeli, istrošili smo emocije, pa sad plačemo nekontrolisano, koju god pesmu čujem Arsenu, ja hoću da umrem. A to ti je zato, danas sam bio čvršći na te stvari, kao što mi pogodi i neka scena iz filma. Ali dakle, ne mislim o tome, sačuvati ih u ti neki stvari. A od financije u kući, oni moraju da znaju da tata i mama imaju toliku platu, da se toliko ide na... Tako su oni vrlo brzo, kad su kupili prve telefone, oni su svoje stipendije plaćali sebi telefon i ovu KTV antenu ili ostalo. To prvo nije mnogo. Znači, sve neki prijatelji kao, pa nije valjda da im uzim. Pa nije da uzimam pare, nego mora da ima osjećaj. Osjećaj odgovornosti. Osjećaj odgovornosti. Mislim da se tako stiče nešto u nekom uzrastu i sad ja nemam nikakve probleme. Oni sad uplaćuju, pošto oni uplaćuju već 7-8 godina sebi sami, dakle ne staž, nego na osiguranja, grave i neko drugo. Ali to mislim da je to krenulo od tog perioda tada. Ja manje to od supruga više. To sam htela da kažem. Da, ona ima skreša sve u brk, stanjajmo natjesto, da će ne pričam šta se umije da im kaže. Ili kad i... Nekad sam se smeo.
kad dolazi neke devojčice, kaže, ima ta tvoja kuća na moru? Nema, nemoj, kaže. Nemoj odmah. Ali se to, a sve u smeh, oni sa njom. Da, da. Plavuša, jedan je zove Plavuša, a drugi je zove Slađana. Ali da. Dobro, i sada dakle pišeš neke druge knjige koje su vrlo, vrlo čitane i obrao si se u tom žanru trilera i nekako mnogo toga si isprobao, a šta možeš da kažeš, gde si se najviše našao? Pa najviše sam našao u knjizi koja mi je najbolje oko otoka, koja je moj život nekako poručio i to je jedan, nacrtao sam jugu u 50 godina posljednjih, to je oko otoka, dakle da priča o porodici Golootočana. Ali sad duživam pisući ove knjige, to je ispalo je četvoroknjižje jedno sa glavnim junakom Novakom Ivanovićem. To je možda i setno vraćanje u vreme kad je novinarstvo bilo drugačije. Danas je u novinama slabo cene autore. Nemaš istraživačkog novinarstva. Danas možeš sve novinare da nađeš u redakciji. Kad pozoveš moraju deve da se upišu, da izađu uveče. Kod nas je nekad bilo dugo kad sam ja bio urednik. I ostali urednici, naravno svi, kad predaš tekst, bilo je šta ćeš ti u redakciji, bre? Ide u grad, naći ćeš nešto, napisaš. Traži priče, jeste, ljude. Zato i danas imamo telefonsko novinarstvo koje se pretvara u telefonanisanje, da kažem tako, pošto svaki drugi, pa i sama i ti znaš isto. Da li znate, mi spremamo jednu anketu, pa ti onda kaže nešto i onda imaš... Ili mailom pitanje. U sedam redova, to za mail nemam ništa protiv toga. Onda ću, znam da će mi biti tačan moj odgovor. A kad je ovako telefonski, imaš 6 materijalnih grešaka u 5 redova. A i telefonom ti šalju odgovore? Pitanje u SMS-u? Pa ima i tako, da. Ili razgovor, znaš. Ne, razgovor. Pa šta mislite o tom, pa ti kažeš, pa te loše ovo interpretira ili tako. I druga stvar, zbog takvog vrste novinarstva više nemamo pravi intervju, nego imamo ćaskalište. A to je nešto... Zato i nemaš sad, kad čitaš intervju, nemaš osjećaj dramaturgije u njemu. Praviti intervju ti moraš, imaš osjećaj da čitaš da vidiš čoveka ispred sebe i da ona priča raste u intervju prema kraju. A ne ono, sad odjednom, kako da vas predstavim, pa onda vas ne treba dovoljno... Ne treba ga predstaviti. Ko ste vi u stvari, kakvi su vaši planovi, znaš, to ti je ono... Opšta pitanja, opšta mesta. Pitanja, da. A Vanja, kada govorimo o autorizaciji, kada si ti radio za velike nedeljnike i pisao, kako je tada situacija bila? Danas gotovo da autorizacija ne postoji, kada je tražiš, ljudi onako malo pogledaju te, ali... Pa ne, ali imaš pravo na autorizaciju. Imaš, naravno, ako ću da kažem da si izgubila kao institut u Posledno su rađeni tekstu i sa vojskom, sa generalima ili ostalima. I oni nisu to dozvoljavali. Ali mada su mnogi govorili verujenti, znaš, ili novinari. Meni nikad nisu tražili na autorizaciju teksta. Ali to verovatno znaju, kako su mene pitali kako će dolaze ljudi u bisere. Pa znaju, gledaju druge bisere prethodne i vide da imaš dobre namere, znaš, ako ništa drugo. I nisi zloupotrebio ničije poverenje. Da, nisi zloupotrebio. I ja iskreno se kažem, ja sam pred te emisije, recimo kada je u Bistrinu reč pita uvek, šta ne želiš da te pitam? Ne znam da ga ne bih pitao. I onda kaže lepo, kad mi se namesti da ja treba to da te pitam, moram da pošto prema gledalci, postavit ću ti to pitanje, a ti reci ne bih želeo o tome da pričam. E, i taj odgovor ne bih želeo o tome da pričam može više da znači u jednom trenutku nego, tako da to je malo lukavstvo. Ti nedostaje televizijsko novinarstvo? Ja radim za kuću Bimbros, jednu poni prodaju. Da, da. A to radim u svom stanu, znaš. Ali neki drugi formati koje si radio? Ne, zato što ne mogu više da gubim vreme. Znaš, sama kad su veliki, tada nispadne to kiselo grožje. Nije, nude meni. Ali ja ne mogu da razmišljam da li će doći porke kada su došli ovi pa nisu došli. Da su došli gosti, nisu došli gosti. Da, da. Jedan na jedan bih radio rado svuda uvijek to. Pošto mislim da sam tu i najjači u intervju. Jedan na jedan i to kod mene radim u mom stanu, okruženim smo slikama, lepo onako. Dođu ljudi i kažu da je to najbolji studij u gradu, pošto imaš uvek gibanicu i rakiju. Moja supruga nam ostavi dobro sve, tako da su zadovoljni svi. A Teslina pošiljka? A pa, to mi je poslednja knjiga. Da, znam, nego prosto da pred leto smo bili ovde, predstavili smo. Preključe je šesto izdanje, a tri meseca tek biti od kada je izašla sad 12. U odnosu na druge knjige, koliki je to uspoh tvoje? Ona sad ide, prodaje se brzinom kao što se prodavao svima onog pečata, ko najprodavanije. Ona je došla do 36.000, sad negde tiraš. A ovo je imala sad šesto izdanje, posljednje dva su izdanja u 3.000, a prethodni su bili u 2. To je lako proveriti na sajtu Lagune. Prvo što oni tamo imaju 10.000 poseta, 200.000 članova kluba i stalo javljaju kad se tako nešto dogodi. Prema tome... Nema laži, nema prevare. Nema, da. Ali to ne znači da to sve prodato. Tamo je lepo meni kad jave, kaže, javljamo vam sa zadovoljstvom da je u štampi vaše šesto izdanje, što ne znači da je sve prodato, nego potraženje u knjižarama je da knjiga bude i tako. Ali po toj brzini ja vidim da će ići kao te prethodne. I drago mi je što ta jedna tema, sad isplivala priča je Narodna biblioteka koja je srušena 1941. i za koju se govori da je sve izgorelo tamo, ubeđen sam da nije
To je bilo najznačajnije blago naše, kada je reč o nekim istorijskim pretiskama, knjigama, štampanim knjigama u ranom srednjem veku i tako. Nemci nikad nisu rušili sve dok ne iznesu. A ovde, prema njihovim izveštajima i našim 1941. nijedna bomba nije pala. Ona je izgorela iznutra zapaljena, pošto je Nemac bio domar i radio je u biblioteci. I 76. je malo raskopano i rečeno da količina pepela ne odgovara količini knjige koja se kaže da je bila, da se vide su vučeni sanduci izvlačeni i da količina pepela sanduka od 80 velike sanduka ne odgovara količini broj sanduka koji je naveden. Dakle, nešto je drugo. A Nikola je tu ubačen kao da li su njegovi zraci smrti projekat bio u našoj biblioteci i sad za tim jurcaju neki svetski moćnici, ali i pobedit će ih priroda i naših monasi. Za kraj još jedno pitanje, Vanja. Da li dobar novinar u pisanim medijima nužno je i dobar pisac ili ne? Prvo, ne zna se u kome čuči ovaj literata, to je. Ali današnje novinarstvo ne pruža mnogo mogućnosti da ti sebe otkriješ da si iskoračio prema literaturi. Pošto retko se pojavi reportaže. Reportaže je ovaj žar novinski u kome se vidi pravi literata. Tu imaš dosta, mora atmosfera, onda moraš imati lepu uvodnu priču, pa razgovor, popis ljudi, pa ulazak u karaktere. Danas više nema pravih autora po novinama. Danas je najvažnije novinama kad zoveš nekoga, kažeš daj mi 1000 karaktera, ne pita, daj mi 2000 karaktera. Naslov, senzacija. Da, i sve više potpis ekipe novinara koje radili iz redakcije, a ne novinar ili su inicijali. I onda kako ćeš kad si ti sam skrajnut? Kada nemaš ime i prezime. I onda, recimo, ta duga gala specifično novinarstvo nije bilo slučajno takav broj ljudi koji se tamo okupi. Svi su sada pisci. Ili glavni urednici negdje. A imaju i knjige za sebe. Isto iz moje redakcije Omladinskih novina, ista je priča nekada. A to je taj stil koji je posle su gajili neki glavni urednici koji su pre toga bili glavni urednici ili urednici Omladinskih novina. Valja će da se vrati. Pa teško, znaš. Teško je da se pobedi medije. Toliko je sad televizija. Ljudi su i lenji da uzmano. Ja i dalje najviše volim miri štampe. Danas sam uzmano nova izdaja. To probijam. Kad smo čekali novine sa onim olovom nekad, to kad pomirišeš novinu, to ti je... To ti je ovaj uživ. Ali novine će pobede televiziju kad počne više ljudi koji su skloni literaturi da pišu u novinama. Jer duga je to nekad gajila. To sad gaji magazin donekad, to je nedeljnik, pardon, najbliži tome. Pa i pečat, mada ideološki malo drugačiji. Dakle, to su pisanje u slikama. Da dok ti čitaš, doživljavaš to. I onda ti je to, ne mora ti sažvaće sve televizije, nego dozvoljava tebi da praviš priču. I lepše doživlje u televiziji. Da, imaš korak dalje. To ti je ono zašto se svima više sviđa knjiga, romana nego film. Zato što svaku romanu vidiš svoj deo priče, a reditelj izvlači samo ono što se njemu sviđa. I vidiš nešto i razočaraš se, nije to ono što si izmaštao. Ako si pročitao knjigu, to ima čuvena priča. Znaš, iz filmske dvorane izlazi medved, ljut, gleda sa ljudima film. Šta je bilo? Ma, knjiga je mnogo bolja. Hvala puno, Vanja. Hvala na podeli sa nama i gledalcima svojih doživljaja iz roditeljstva i hvala na dobrim knjigama. Samo se igrajte sa decom što više. Ja sam imao čuveno, deca su, treba ih maziti kad zaspu. Veruj mi, a ostalo i treba ih učiti na neki pravilni. Poljubite decu kad zaspu, ja mislim da osjećaju tada. Hvala puno. Hvala puno.